ja tu ne mogu nikakav komentar sada da dam, niti je to potrebno. Čuli smo komentar gospodina Bašanovića, upućen onome kome je bilo potrebno stupiti. Ali ovdje imam gospodina koji se ne bavi mnogo sportom, čak nije ni mnogo zainteresovan za bilo kakav sport, ako sam dobro shvatio, gospodin Miodrag Rakočević, glumac, i ono što je sada u ovom trenutku najvažnije, direktor kulturnog centra Čukarice. To vam je Banovo Brdo, je li tako? Tako je. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Odlično. Lepo se slikate. Vi kao glumac to znate, verovatno. Baš, tačno. Sad ću da idem ovih dana, Boga mi, da napravim jednu crvenu neku košulju ili nešto. Gledam kad neko mi dođe oko gosta, evo gledam tamo na monitoru, stvarno se to... Crveno se najbolje slika. A kako vam stoji crvena boja? Meni super stoji crvena boja. Ne mislim ja to, nikakvi pozadni, ne. Čisto gledam ovako. Čisto kako vam stoji, ako je estetski. Pa vi ste esteta, ja to... Ako vam stoji lepo, onda... Sve ste očekivali, ali ću vam priču o toj vrsti estetike da krenemo. Ali, Boga mi, znate šta, pretpostavljam da ste i u tom smislu dobro edukovani i da znate neku vrstu pravila u tom smislu. U odevanju? Pa ne samo odevanju, nego odevanju kada su mediji u pitanju, kada je pozorište u pitanju, kada su kostimi u pitanju. Glumac ste po profesiji, tako, po lokaciji. Ajmo samo da krenemo malo odatle. Kako je išao da je vaš put? Znam da ste bili i direktor pozorišta u Prištini. I bili ste angažovani u tom smislu? Pa ja sam od 1994. član Prištinskog pozorišta i onda je došlo bombardovanje, rat, pa smo onda malo se izmestili. Pa sam onda godinu dana bio direktor tog pozorišta. Za vreme dok sam bio tamo igrao sam puno toga radio, pokušavao kao direktor u stvarno ne baš sjajnim uslovima. Nikako nisu sjajni uslovi, pretpostavljam. Da napravim nešto od tog pozorišta. Godinu dana sam bio tu. Neke stvari su legle na svoje mesto, neke su trebale da legnu. A nisu? Pa nije prosto bilo vremena. Recite nam sada kako je, zanima, baš mi zanima, vratno i naše gledalce. Kakva je sad situacija dole? Da li postoji, da li radi u pozorištu? Pozorište je premešteno, kada sam ja otišao, premešteno je u Gračanicu, iz Kosovske Mitrovice u Gračanicu. Pozorište ima baš jedan onako interesantan put iz Prištine u Leposavić, iz Leposavića u Mitrovicu, iz Mitrovice u Gračanicu. Radi, funkcioniše, vidim da imaju neke predstave, neke premijere pripremaju. Tako da, eto... A resni, a glumci? Glumci su... Su oni za pozorištem otišli? Pa glumci idu za pozorištem. Mislim, to je... Ne znam sad kako je stvarno. Pošto sam odavno nisam na toj funkciji, ajte da pričamo o kulturnom centru. Pa pričat ćemo mi o kulturnom centru za ovako lako. Imamo dovoljno vremena. Sve negde do 5 do 11. Naravno da nam je priča o kulturnom centru Čukarice. Težište priča. Aha, ja kao političar. Ali ajmo sad ovako. Mnogo toga ima kada je vaš kulturni centar u pitanju. Ili naš, kako god hoćete. Naš. Čim je u Beogradu, pa onda je naš. Pa normalno. E sad ajmo da krenemo od osnivanja. 62. godine, kaže, zaposleni u ovoj ustanovi se trude da udovolje potrebe građana od najmlađih do najstarijih. I to su kulturni sadržaji. Znači, to je ona duhovna hrana. Išli smo na pijacu malo čas, gledali smo kako to izgleda u tom smislu. Sada nešto drugo, znači, tiče se duhovne hrane. I ajmo sad, recite nam, kakva je strategija? Znam da ima mnogo događanja. Dakle, ja sam imao tu neku obavezu da pregledam brdo materijala i pregledao sam. I shvatio sam da vi od najmlađih pa do najstarijih se brinete da za sve te neke, ajde da kažem, grupacije napravite određen program i da se oni tu nađu. Pa trudimo se. Evo, dopomenuli ste 62. na osnovu odluke i tadašnje opštine formiran taj kulturni centar, kulturno-obrazovni centar. Bravo, kulturno-obrazovni. Izgubio je sada tu obrazovnu karakteristiku, prosto kroz ovo vreme, kroz koje je prošlo u poslednjih 20 i nešto godina, nije se pokazalo kao održivo ta obrazovna karakteristika. Međutim, program je, kao što ste i sami rekli, šarenolik. Trudimo se da zadovoljimo potrebe, ajte sad potrebe, da pokažemo najmlađima šta sve može, čime sve mogu da se bave, pa do takozvanog univerziteta za treće doba, za penzionere. Ja malo nešto izbjegavam i ne volim da koristim taj termin penzioneri, ali za ljude koji su, jer znate kako, kad nekoga svrstate u penzionere, onda po nekom automatizmu ide i neki
ne daj Bože, otpisali ljudi koji dolaze u kulturni centar. Imamo jednog momka koji ove godine puni 90 godina, a bavi se slikarstvom. Vrlo je vitalan. Dan danas. Da, vrlo je vitalan, vrlo je jak. Napravit ćemo mu i izložbu. Tako da, eto, zato u tom smislu i ne volim da govorim o penzionerima koji sede pa čekaju da im, ne znam, dođe kraj. Nisu, ne, čovjek uopšte ne čeka da mu dođe kraj. Nije, pogledat ću malo kasnije neke žive slike u tom smislu, nešto ćemo gledati. Ali da čujemo, neko se javlja u ovom trenutku. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Odakle vi? Ja zovem iz Zemuna, Jovan Dragišić. Jovane Dragišiću, kojim dobrom? E, pa, imam jedan predlog za vas, za vašu emisiju, pošto to gledam često. Voleo bi da u tu emisiju dovodite ljude koji govore više o srpskom nacionalnom interesu i srpskoj istoriji. Razumijete? Kao recimo ovog Dragoljuba Anđelkovića, pa ovog mladog istoričara Čedomira Antića, pa iznad svega Vasilija Krestića i tako te slične ljude koji poznaju... To je ideja. A imate li vi neku priču koja se tiče ovoga o čemu sad moj gost i ja razgovaramo? Nemam ja o tome, to je sve u redu. To je što vi razgovarate sa gostom. To je svakodnevna pojava i to je sve u redu. Dobro, jel imate vi u opštini Zemun nešto slično kao, evo, ljudi iz Čukarice, znači kulturni centar, mesto gde možete da se družite, da se okupite, da imate osmišljeni neki deo vašeg života gde tamo provodite? Imamo mi u Zemunu, najosmišljeniji deo je zemunski kej. To da Zemun nema, onda ne bi imao ništa. Jedino mu je to što mu je prava stvar i to je jedino što ima, a drugo je sve zapečak. I tamo imate sekciju kokice, sekcija domine, sekcija šetanje pored keja, sedenje na klupici, to su te sekcije, je li tako? Da, domino mi tamo i slikare i umetnike koji izlažu na keju, ali su proganjani od strane... Pravac opština Zemun. I tamo kažete, evo, gledao sam emisiju gde je došao gospodin Rakočević iz Čukarice koji nama priča kako je to tamo lepo sve smišljeno, osmišljeno i postoji prostor za druženje u svakom smislu te reči kada su stanovnici opštine u pitanju u ovom slučaju Čukarice. Hvala vama na javljanju. Meni je bilo simpatično i duhovito. Kaže, imao mesto kupljenja zemunski kej. Ta najosmišljeniji zemunski kej. Da duše, mi imamo ovde Adu, Savo i tako. Imate vi mnogo lepi. Ali u kulturnom centru, da se vratimo na to. Vraćamo se, naravno. Od najmlađih imamo raznorazne aktivnosti za najmlađe. Čekajte da vidim samo. Da li je to balet, da li je to... Imam ovako. Slikanje, gluma za decu, za odrasle, za... Znate šta, ja predlažem da mi sad pogledamo ono što se zove, ajde, meni je to nepopularno, ali ajde, zove se tako promo ili ti neka reklama u tom smislu. Da mi pogledamo, to je broj 3 za našu dragu režiju, da pogledamo, to je neka 2,5-3 minuta, ja mislim, video koje će nam lepo dočarati... Šta sve radimo. Šta sve vi radite tamo. I još mnogo toga. I još mnogo toga, a onda ćemo imati šlagvort za nastavak priče. Može. Počinje priča u kulturnom centru Čukarice. Na Banovom brdu, nedaleko od gradske opštine Čukarica, u ulici Turgenjevljevoj broj 5, nalazi se zgrada kulturnog centra Čukarica. Kulturni centar godinama privlači pažnju građana svojim bogatim i raznovrsnim kulturnim sadržajem. Zahvaljujući uspešnoj saradnji sa gradskom opštinom Čukarica, prosvetnim ustanovama, organizacijama, udruženjima građana, klubovima, slobodnim umetnicima i pojedincima, on stalno obogaćuje svoju ponudu i prilagođava je potrebama građana. Ovde se kultura stvara, predstavlja, menja. Osluškuju se potrebe građana i shodno njima organizuju muzički, dramski, likovni i književni sadržaj. Mi zombi, ako teži sam.
više od pola veka. Ovde se kreiraju raznovrsni kulturni, umetnički, edukativni i rekreativni programi. Teatar na Čukarici ima večernju scenu, scenu za mlade i dečiju scenu. Kulturni centar već 18 godina organizuje manifestaciju Muzički susreti Jesen na Čukarici. Ova manifestacija je prepoznatljiva po visokom kvalitetu muzičkih programa koji su žanrovski raznovrsni. Lokalna i gradska likovna scena se promovišu u galeriji Start 06. Tu se organizuju samostalne i kolektivne izložbe slika, grafika, fotografija. U ovom prostoru književni stvaraoci predstavljaju svoja književna dela. Organizuju se i literarna druženja sa značajnim pisima srpske književnosti. Kulturni centar je domaćin i festivalu domaćih igranih serija FEDIS. Građanima se nude brojni umetnički, edukativni i rekreativni programi. Zanimljivi su programi namenjeni za treće doba. Tai Chi Chuan, informatička obuka, joga, engleski jezik, crtanje, vajanje, slikanje. Oni su organizovani u okviru projekta Univerziteta za treće doba. Ako želite da se družimo i kreiramo program zajedno sa vama, dođite u Kulturni centar Čukarica. Da vam iskreno kažem, evo i kolega i ja smo sada konstatovali, kolega Nuši koji je naravno čovjek od iskustva i koji zna šta priča. Ja isto, gledali smo ovo, netrmice smo gledali, zaista vam hvala na ovoj prezentaciji, jer ste ovde sažali u neka 3-4 minuta kompletno tu neku priču i mogli smo da se upoznamo kako to zaista dobro izgleda, kako to sve dobro i pametno organizovano i kako ste zaista pravi servis u tom smislu za stanovnike opštine Čukarice. Za sve, dakle, sve generacije. Šta reći, ja mogu da ustanem i da odim. Neću da vas pustim. Pa tek smo počeli. Ima, pored toga što ste mogli videti, što su mogli gledalci videti u filmu, ima i dosta toga. Dosta još toga. Naime, tu se nije videlo. Imamo školu znakovnog jezika. Je, to nema, da. Za ove gluve i nagluve. U stvari, pa da, za njih i za sve ostale. Naime, to je počelo kao ideja za službenike opštine Čukarica, a onda se proširilo. Tako da ne bih da govorim, jer je jedna velika akcija u pitanju. Kad oni budu izašli... Čujte. Kad oni budu izašli sa svojom reklamom, onda ćemo mi pričati. Evo, samo ću da kažem da je u pitanju jedna banka koja školuje svoje službe. Slobodno recite ime te banke. Ne, neću reći, zamorali su me da ne kažem. Pa kad oni budu izašli sa svojom reklamom... A, dobro, zato što nećemo da se rišimo... Ne, nećete mi fakturisati sad reklamu. Ma, kako crno fakturisanje? Pazite, ovde kada je neko od firmi... Stani za neke dobre akcije. Mi kažemo ime te firme. Kao primer i za one druge koje su malo stisnutije, znate, pa onda... Ali napravit ćemo, oni će napraviti tačnije... I to onda nije reklama. Nije reklama tog tipa. Nije, ali oni će to sebi da prave. Neko nam se javlja da čujemo ko. Dobar dan, izvolite. Halo. Halo, dobar dan, Nešo. Dobar dan. E, Branko iz Štađevce kod Bijeljne. Izvolite. Pozdrav za vas i vašeg gosta. Jel vidite? Jedno pitanje, ako ste u mogućnosti u vezi ratnih zarobljenika Drugog svjetskog rata da dovedete koga od stručnih lica, jer smo mi u Brčkom predali dokumenta koji su djedovi roditelji... Dajte mi predlog, dajte vi kažite koga da dovedemo, dajte predlog. A, predlog da dovedete nekog od stručnih lica... Koga? Za, koji su... Imate li vi ime i prezime? Od Crvenog krsta... Znate kako ćemo to? Pošto nas, naravno, prati koleginica Tanja iz televizije BN,
Pretpostavljam da će sada ona da zna koga bi mogli da nam pošalju u tom smislu, pa da i ta tema dođe na red. Eto, to je ono što mi možemo da učinimo. Hvala vama što ste se javili. Nadam se da i kod vas se promolilo sunce kao ovde u Beogradu. Niste nam to rekli, nama se naši gledalci koji se javljaju, oni su u ulozi, boga mi, saradnika, reportera i uvek nam kažu i kako... Meteorolog. Ma naravno, to se podrazume. Pa što da ne, neko se javi za Australiju iz Perta, onda mi čujemo da li je tamo plus 60 ili minus 60, sve tako mi to... Kod njih je plus 60. Uvek je, da. Dobro, i kod nas ovde nije loša. Odlično. Bila ova kišica juče, prekriče, evo danas se nešto malo smirilo. Odlično. Da mi nastavimo našu priču i ja bih volio sada da... Hor Šara mi je ovako potpuno jedna fascinantna priča. Hor Šara je novina u kulturnom centru Čukarica. Naime, pre 7-8 meseci kad sam ja došao u taj kulturni centar i moji saradnici, onda je deo mojih saradnika, naravno tu ima i starih zaposlenih, onda je na naš poziv se odazvala Dragica Radosavljević Cakana. Eto. Naša poznata pevačica, ili kako se to sad kaže, interpretatorka narodnih pesama. Cakana, znamo šta je da. Hor Šara ima zaduženje, da tako kažem, i bavi se očuvanjem te srpske kulturne pevane baštine. Šta je posebno, oni su i najavljeni i njihove probe idu kako treba i nastupi. Naravno, imaju sad i podmladak. Još uvek je otvoren. Uvek je otvoren taj, da ga nazovem, konkurs za školu pevanja, odnosno za hor, ali je posebna priča u petak je otvaranje Davis Kupa u Kraljevu. Znači. Hor Šara će pevati na otvaranju srpsku i hrvatsku himnu u Kraljevu. Ne, vežbaju. Održavaju se. Oni su navežbani, sad se samo održavaju. Da, oni su uvežbani lepo. Pa i ovi se vežbaju, ovi teniseri se uvežbavaju isto. Pa i oni se održavaju. Održavaju se, da. Tako da će to biti... Hor Šara čine ljudi, tačnije mladi ljudi, studenti dosta fakulteta. Ja mislim da je gro njih je sa fakulteta muzičke umetnosti, tako da su jedan akademski hor, odličan hor, odlično pevaju. Malo ćemo da čujemo, ali pre toga neko nam se javlja, pa naravno, prvo ćemo da uključimo nekoga. U ovom trenutku nekoga, a sad ćemo čuvati koga. Halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Poštovanje našoj televiziji. Hvala. Dobrodošao gospodin Rakočević na našu televiziju. Hvala Bogu, sa Čukarice. Imam samo velike pohvale, pošto sam sa Banovog Brda. Organizuju sve za decu, za odrasle, za, ne znam, jednostavno mi je stao mozak, ali kad se uđe na vrat kulturnog centra Čukarice, nije bitan direktor. Bitni su oni što rade, koji su veoma ljubazni i prekrasni ljudi. A vi možete nešto kad premotavate ono vaše, nekada stati ispred neke škole na Banovom Brdu, može pred Pančić, pred kulturni centar. Ja Rakovicu pozdravljam i poštujem. Gospodine, sve najbolje u vašem radu i što više talentovane dece, kao što je bilo sad recital, sa Đeletovićem i ne znam drugima, sve najbolje, prijatno. Hvala vama puno na javljanju. Hvala. Pa ja nisam mogao da dođem u neku nekulturnu ustanovu. Naravno, sve čestitke i slažem se sa vama da su zaposleni predivni, odlični profesionalci, rade svoj posao samo tako. Ja sam tu samo došao kao neko koji će već postojeći program da održi i da eventualno unapredi. U smislu tog unapređenja je i Hor Šara, a i pokrenuli smo, da kažem, ponovo smo pokrenuli vajarsku radionicu na Adi, vajarsku koloniju u stvari, i pokrenuli smo dva festivala. Jedan je pozorišni, zove se Štrih Fest, a drugi je filmski, zove se Wrestle Fest. Pozorišni je, pričat ćemo malo o njemu više, pozorišni je sad u maju mesecu i po čemu je karakterističan. U vezi je sa pojmom ili kako je sad to moda, sa reciklažom. Boga mi nije moda, nego potreba sa reciklažom. Naime, sve ono što otpadne u toku pravljanja jedne predstave, što otpadne od teksta, to se zove štrih. E sad, pokupiti taj štrih i napraviti novo pozorišno-scensko delo.
A samim tim zatvaramo i taj krug intelektualne reciklaže. I tako će zvati Štrihfest, jel? Festival se zove Štrihfest. Već imamo 16 prijavljenih pozorišta. Pozorišta... Po tom receptu? Da, imamo prijavljeni. Selektor tog festivala biće naš poznati, je već poznati reditelj i pozorišni kritičar Goran Cvetković, a predsjednik žirija je Petar Stanojlović, također mladi reditelj. Obojica su sa Čukarice. Eto, malo negujemo i taj lokal patriotizam. Ja živim u Sremčici. Svi smo sa Čukarice, tako da je za ovaj prvi festival će biti lokal patriotske. Šta je još bitno za taj festival? To je u maju mesecu. Znači, izvinjam se, samo da kažem i to govori o vašem načinu. Vi sada, početkom marta, brinete o nečemu i najavite nešto što će biti u maju. Najavljujemo nešto što će biti u maju sada, inače radimo na tome već 6 meseci. Upravo to hoću da kažem. Dakle, to je jedan studio za rad. Ne od dana, ajmo preko sutra nešto da se skupimo. Pa prosto je nemoguće da bude preko sutra. Nego se pripremate i lepo, studiozno... Da, pripremamo se duže vremena. Šta je posebno bitno? Nagrade će se zvati glumačke, su nagrade Olivera Marković i Milan Srdoč. Također Čukaričani. Trudili smo se da neke druge nagrade opet imaju neke čukaričke vrednosti, kao što je Čitačka voda, kao što je Vitez Žarko. Nisam siguran da je Baba Jula u Julinom brdu. Neko nas javlja, gospodine Rakočeviću. Da čujemo ko. Dobar dan, izvolite. Pozdrav vama i vašem gostu. S obzirom da je gost iz kulturnog centra, ja bih nešto ga pitala šta on misli o tome. Radi se o udruženju Ćirilica. Pre par dana sam na nekoj drugoj televiziji gledala da čovjek je rekao da sve što se piše, znači naša dela, književnost, sve što se piše na latinici, to neko svetsko tamo udruženje baštini Hrvatima, a Ćirilicu nam. Što ispade sad da ćemo mi za 50 godina bukvalno da ćemo imati iz našoj pokoljenjima da ostavimo šta, da baštinimo. Šta on misli o tome, to je s obzirom da je iz kulturnog centra i vidim da se zalaže za te neke stare pesme i tako te neke predstave i to. Sad, ako je to tačno što je čovjek rekao, ja bih volila tog predsjednika udruženja Ćirilica da pozovete u goste. Jer je vrlo interesantno neke teme načeo u toj nekoj emisiji. Gospodin je bio više puta i ponovo će doći. Mislim, predsjednik udruženja Ćirilica. A sada čujem, imate komentar? Naravno. Prošle godine smo mi u okviru očuvanja svetske, u okviru očuvanja naše baštine i svetske baštine, imali smo izložbu i predavanje. Izložba je bila nekih 7 ili 15 dana kod nas na temu Ćirilica i očuvanje Ćirilice i predsjednik tog udruženja i njegovi saradnici su bili i održali su predavanje. Naravno da će da uvek su im otvorena vrata za te svoje aktivnosti. To je ono što mi kao kulturni centar možemo da uradimo. Činjenica je da su knjige napisane na latinici odmah svrstane u hrvatsku baštinu. To je tako po ne znam kom zakonu, ali eto, mi se trudimo da onoliko koliko možemo očuvamo Ćirilicu. Da li je to samo na nama ili na nekim višim instancama, stvarno u ovom trenutku ne bih da se bavim time, ali koliko mi možemo kao kulturni centar, toliko i činimo. Hajde vi sada, dobar dan. Još jedno uključenje. Meni je ovo strašno interesantno. Ljudi se javljaju. Kad je kultura u pitanju, ovdje neka vrsta demantija da ljudi nisu zainteresovani. Ne, vrlo su zainteresovani. Čujete sad. Ajde vi, dobar dan, izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih htjela samo da pohvalim gospodina Rakočevića i da kažem da sam bila na koncertu hora Šara i da su zaista izvanredni. Da pozdravim angažovanje gospodina Rakočevića, jer se mnogo toga promenilo u vremenu otkako je on postao direktor. Da, čujemo vas. Mogu da kažem i da je ta ideja o znakovnim jezicima izvanredna. I prosto bih, eto, samo sve pohvale za kulturni centar. Ima mnogo toga. Na kraju ja sam jedna od onih koje dolazi
hajde da kažem, na jogu, ali i moje dete dolazi na balet. To sam samo htjela da pohvalim uopšte osoblje i samo gospodina Rakočevića, uopšte ideju i kažem taj izvanredni hor gde moje malo dete sada ide u manju grupu. Hvala vam lepo i još jedan veliki pozdrav za gospodina. Prijatno. Prijatno vama, hvala na uključenju i hvala na ovom komentaru. Šta vi kažete? Pa šta reći, hvala. Evo, to nam je samo motiv za dalje i za bolje. I nama je motiv da i dalje bolje i lepše radimo, jer vidite, kada se tako dobro nešto radi, onda ima tog efekta. Ima ovog, ima efekta, što mi kažemo, feedback, da, povratne informacije. Pretpostavljam nam prija ovo. Pa ja kažem. Pa kažu, čujete sami. Pazite, mogli smo mi da pričamo o nekom kafiću ovdje, a mi smo zbog njih. Lepo je da naravno, prija da se čuje ovakav neki komentar i ovakva pohvala. Postrek za dalji rad. I ja i moji zaposleni, ne moji zaposleni, nego zaposleni u kulturnom centru ćemo se truditi da budemo bolji i istrajniji. I ako bude lepo vreme, bit ćemo još bolje, još istrajniji. Pa za lepo vreme splaniramo posebno neke aktivnosti kad bude došlo to lepo vreme, ali to neka ostane za neko drugo viđenje naše, pa ćemo još pričati. Još ću malo pričati o tom festivalu u maju, ali samo, pošto mi je strašno zanimljivo, festival Štrih, to ono, znate, kad se kaže Štrih, ovako nešto se preškaba, odbaci, ali nećemo da odbacujemo, kao što sam čuo. E sada, vremenska prognoza, kratko, pa se vraćamo u studiju. Vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji pretežno sunčano i malo svežije, ali relativno toplo za ovo doba godine. Samo se na jugu i jugoistoku tokom jutra očekuje oblačno vreme sa kišom, na višim planinama sa susnežicom i snegom. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 3 do 9 stepenija, najviša dnevna od 10 do 15 stepenija. I u Beogradu sunčano, najviša temperatura do 12 stepenija. U sredu se zapada i jugozapada novo na oblačenje posle podne uveče sa kišom, na višim planinama sa susnežicom i snegom. U četvrtak oblačno i svežije, sa kišom, na planinama sa snegom. Temperatura u padu, pa će kiša tokom dana i u nižim predelima preći u susnežicu i sneg. Prvo u zapadnim i severozapadnim predelima. Očekuju se i obilnije padavine. U petak i subotu oblačno i hladno sa kišom i snegom. Imamo sad ovdje jedan plan koji je strašno nabijen, što kažu, događanjima u narednih nekoliko, da tako kažem, dana. Jeste, interesantno mi je to strašno. Punom parom, dakle, fabrika koja se zove Kulturni centar Čukarica radi, boga ima, u tri smene. 4. 3. 11. 16. humanitarno prodajno izložbu pod nazivom Simboli Rusije. Izložbu priređuje ruska sekcija. Pa onda... četvrtog, trećeg... I osnovno škola Knez Sima Marković iz Barajeva. Tako je, bravo, ja to preskočih. Pa onda predstava Skadar Lika, to je naša proslavljena, je li tako... Lijena Jakšić glumica, a pisila, tekst i režija Isidora Bjelica. Isidora Bjelica, tako je. Pa onda Bračnika Bare, 5. pa 6. u 19. času aforističko večer, udruženje aforističan, univerzitet, učestvuju Žarko Kulić, Đorđe Otašić, Željko Anđelković, tako da je tako. Dakle, strašno puno tog materijala, što kaže, tog sadržaja, kako se to već kaže, nije ni važno, ali ta događanja su tu jedno za drugim, ako svaki dan ponešto. Pa, ideja je bila da se skroz otvorimo. Da za sve one koji imaju šta da kažu sa scene i na sceni, da im prosto omogućimo. Likovni stvaralci, plesni, glumački, dramski, kakvi god, evo, književni stvaralci, javljaju se, hvala Bogu, da li oni samo čekaju prostor, a ja kao glumac mogu da kažem da, čekaju prostor, izvolite. Za nešto se karte naplaćuju, za većinu stvari je ulaz besplatan. Na sajtu i na Facebook strani mogu vidjeti sve informacije. Izvolite, dođite. Šta reći? U planu nam je da malo proširimo i kapacitete fizičke, samim tim i programske, tako da o tome ćemo pričati u budući. Hoćemo, ali ono što je još meni strašno važno, potpisali ste nedavno, tačnije 12. februara, protokol o saradnji sa Visokom strukovnom školom. Tako je. Recite nam, to je opet nešto novo, opet nešto drugačije. Pa, pošto smo tražili neki vizuelni identitet za ovaj, konkretno za ovaj festival, a i uopšte i za program i za kulturni centar, onda smo sa tom strukovnom školom potpisali protokol o saradnji, da prosto ono što je naša, negde naša potreba, uđe u njihov nastavni program. Mm-hmm.
Oni su to lepo prihvatili i počeli su da rade konkretno na izradi plakata, izradi uopšte kompletnog vizualnog identiteta tog festivala, samim tim i kulturnog centra i drugog festivala i kompletnog sadržaja i vidjet ćemo šta će u svemu tome. Šta će od svega toga ispasti? Ja se nadam, vrlo su talentovani. Upoznao sam profesore, dekana, upoznao sam i studente. Vrlo su talentovani, orni, radni, predani. Verujem da će od toga ispasti najbolje moguće u ovom trenutku. Naravno, organizovat ćemo jednu izložbu sa svim tim radovima. Ne sumnjivo. Biće organizovan, naravno, izbor najboljih radova koje ćemo mi primjenjivati u našoj vizuelnoj identifikaciji. I eto, idemo dalje. Meni je ovo vreme u družinju sa vama proletelo. Naši gledalci su odreagovali kako su odreagovali. To pretpostavljam da vam to prija. Naravno. I nadam se da ćemo nastaviti našu priču vrlo brzo uz jednu novu kafu. I da niste ni sirpnuli, ali... Da, ja sam jutros popio i to je jedna posebna stvar. Pošto smo mi kulturni centar koji se bavio očuvanjem svega što je u kulturi jednog naroda, samim tim i kafa. Ritual. Ritual. Onda dođemo na posao, nas nekoliko popijemo kafu, pogledamo u šolju. Jako bitno. Pogledamo u šolju, vidimo kakav će nam dan biti, jer i to je u tradiciji i u kulturi jednog naroda, našeg naroda, i onda idemo dalje. E sad ću vam reći ovako. U šolji se obavezno vidi dobra stvar. Znate što je meni piše ovdje, gospodine Rakočeviću? Prvo mi piše da se pozdravimo. Hvala vam što ste došli. I meni je pisalo to jutro. A onda mi piše ovdje da će odmah posle vesti da dođe ovdje gospodin Sanja Ilić. Balkanika, znate to. I to mi kaže da Boga mi je da dolazi, možda čak i sa kucom. Ali to nije sigurno. Vidim nešto, neki repić ovdje. E, ali sada sigurno piše vesti. Evo vidite ovdje. Ja sad ću poželim želju.